I sad je to be or not to, jebi ga. Hoću li kod državnog ili ću kod privatnika? Kod državnog znate kako je. Znaš, otprilike, znaš, kad dobit ćeš termin za specijalistički pregled, otprilike onaj dan kad Bosna i Hercegovina bude ulazila u Europsku uniju. Znaš, u PDK, tad negdje će biti to. Znaš, a kod privatnika nema čekanja. Znaš, platiš, ali nema čekanja. Ali ti gaš, ne, ja sam plaćao doprinose, ja sam plaćao zdravstveno, ja ću pričekat. Ili jednostavno nemaš para. I pričekaš. Prođe tih nekoliko godina i sad, ne znam, ti onako polako ulaziš kod tog specijaliste, umireš. Umireš. Pogledaš njega, ni njemu se ne živi.